Nikola, sine, šta ti misliš? Šta? Ko će da pobedi? Čika Ćure ili? Ha? Ćure je onaj čik u zelenu majicu, visok. On je naš prijatelj. Kako si se sad briše s piški, idi bre u kurac. To je taktika, znaš. To. Samo šest čoveka došlo da gleda. Fiče da ga cepa.